Nastavljamo sa prezentacijom novih proizvoda. Sada ispred nas imamo proizvode čuvene Ritter čokolade. To su one, da kažemo, nemačke čokolade koje svi prepoznajemo po obliku jer su kao kvadrat. Dakle, nije klasična čokolada koja je u obliku pravougaonika, nego čuveni kvadratići. Međutim, ne dajte da vas zavara to što je oblik manji nego što je u pitanju kod redovne čokolade, imaju 100 grama. Dakle, iako je čokolada generalno, kad se posmatra manjih dimenzija, ona ima nekadašnjih, odnosno 100 grama koji su danas sve ređi kada je u pitanju čokolada. Ovo su izuzetno kvalitetne čokolade, u pitanju izuzetno ukusne čokolade koje izlaze u mnogo varijacija u toku godine. Ispred nas imamo dve čokolade i treću, da kažem, specijalne vrste, odnosno čokoladice Ritter Sport sa ukusom ruma sa Jamajke i po tome se razlikuju manje više od drugih čokolada koje su inspirisane, odnosno koje imaju aromu ruma. Petre, ti imaš... Ja imam belu čokoladu sa krispijem i cimetom, zimsko izdanje. Ja imam čokoladu koja nije bela, odnosno mlečna čokolada. Tako da vidjet ćemo, imamo ispred nas belu čokoladu, imamo mlečnu čokoladu sa kremastim krispom i naravno sa rumom je poslednja, tako da ajde da mi krenemo da probamo, hoćemo prvo da krenemo od čokolade ili čokoladice, ajde sačuvat ćemo rum za kraj, jer je ovo zaista jedan poseban proizvod koji svi hvale po internetu i kažu da se razlikuje od svega onoga do sada što je izašlo, što je izbačeno na temu ruma i da je ukus potpuno drugačiji nego onaj na koji smo navikli kada je rum u pitanju. Tako da, Petre, ajde da možemo u isto vreme krenuti da otvaramo. Ovo je inače jedan od mojih omiljenih kombinacija, bela sa cimetom i još ima i krispi unutra, tako da... Ovde je isto krispi i samo što je čokolada mlečna, ali mislim da to nije jedina razlika. Deluje i po strukturi da postoji neki krupan krispi unutra. Tako da mislim da ipak postoji, da nije samo razlika u tome bela, odnosno mlečna. Prilično delo je bogato, ne punjeno, nego, da kažem, našarano. Aha, ovde je ovo zatvaranje. Mi kod nas imamo Ritter Sportu dosta varijacija, onih klasičnih varijacija. I ako se ne varam, prilično retko stižu novi ukus. Da, to je neka klasika koja se non-stop drži u prodavnici, sve prodavnice su isti ukus. Mlečna, jagoda, kokos i tako dalje, ima svega. Ovde kod nas, da ne nabrajam... Ovo brutalno. Identično, da, oseti se cimet, naravno. Baš. Dakle, ovo su zimske edicije, ali ne piše da su limitirane, tako da pretpostavljam da će biti u prodaju u toku godine. Ajde, Petar, već... Vidi se krispi. Baš lepo osjetio cimet. Ali ovde je poprilično krispi i krupan. I ovde je tako naznačeno, sad ćemo da vidimo. Ovo mi se jako sviđa. Odlično. Ajde da vidimo ovaj krisp. Da, ovde je malo drugačije. Malo se slabije vidi zato što ipak bravo je. Kao ne, kako oni to zovu, lepkušen. Medenjak. Da. Oni u obliku srca i tako dalje, ima ih i u Lidlu. Ima ih da. To je taj ukus. Da, tako, slične su dosta, samo što je ovo bela, ovo je mlečna, tako je. Po meni su odlične. Odlično su odmah svaku čast. Da. Nema šta, ovde što se tiče ovoga petica. Što se tega tiče... Isto petica, i jedna i druga. Nema, ovo su proverene čokolade. Vidjet ćemo sa rumom. Rum je svaka upakovana čokoladica po nosu, dakle ne pitanje čokolada. I Jamajka rum čokoladice. Ovde imamo nešto više, 200 grama, dakle ovo su kao dve. Da li ima alkohola ili samo aroma ruma? Sad ćemo da vidimo da li je alkohol. Samo vidimo na kom ćemo jeziku da čitamo. Ovde je na, aha, evo čini mi se da sam video 40, Finland chocolate hazelnut cream, aha, znači ona je punjena kremom od lešnika, 44%, suvo grožđe je 8% i suvo grožđe je, da kažemo, umočeno u rum, 1,2%, i čak izlomljeni waffle 6% i crispy rice 3%, tako da ovde ima svega. Ovde ima svega. I šuškaće i bit će ukusno i sve. Evo da ih izbacimo, ima ih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 komada.
To se već osjeti na rumu. Aha, ili ja tripa. Osjeti se, Osjeti se. miriši. Miriši, da. Da, znači svaka ima 200 grama podeljena sa 12 komada, neki 16 koliko već ima. Kakav miris ruma. Umekana. Ovo fantazija. Baš. Ovo je najsočnija čokolada, najsočnije nešto slatko što sam ja od ruma probao. Ovo je baš brutalno mekano. Još krispi, tako je, topi se ustima. Bukvalno se topi ustima. Rum je izuzetno izražen, onako drugačiji nego rum u drugim slatkišima. Znači, specifično da je majčevski ima tu aromu drugačiju od svih ostalih rumova. Ali su ga lepo komponovali baš. Ovo je ogromna petica, fenomenalno. Čisto bez Nema tu šta, tako da zaokružimo za sva 3 proizvoda, ocena prosečna je 5. Ovo, uzmite, kad budete u Nemačkoj, Austriji, gdje god, ljubitelji ste ruma, obavezno. Znači, ovo je nešto potpuno druga dimenzija kada je rum u pitanju. Još naš više.